Dragi moji prijatelji, dobar dan. Ajmo malo da se družimo, vreme je, naš je dan danas. Ja sam se uključila sa nekim temama koje su možda važne, možda i nisu, ali nekom sigurno jeste. Pa pre nego što odgovorim na neka pitanja i uradim neku drugu temu, pričat ću vam malo o tome koliko mi ljudi nismo svesni svoga postojanja, nismo svesni svojih uloga na zemlji, nismo svesni svoga bitisanja i koliko nismo svesni, to se vidi po našem ponašanju. Jer se ponašamo tako komotno, lagodno, kao da ćemo večno ovde biti. Kao da sve to nije tako brzo prolazno i tako kratko. Zašto ovo govorim? Verovatno i kod vas. Kod nas u Vojvodini ima jako mnogo staračkih domaćinstava, ljudi koji žive sami ili su im deca daleko, a oni žive ovde sami, ili nisu ni imali dece ili su deca daleko. I šta se onda dešava kad neko od tih ljudi umre? Neki put deca čak nemaju vremena ni da dođu na sahranu i na smrt svoga roditelja. Od posla, od puta. Pogotovo ako je smrt nastupila iznenada, onda oni ne mogu kartu avionsku da dobiju, ne mogu da dobiju godišnji odmor i onda se to sve radi nešto na daljinu, da ne kažem agencijski, pa se javi tamo nekad nekom: molim te, idi, vidi, aj sad sahrana, ko sahrana može da se obavi preko preduzeća nekog, ali šta s kućom, šta s imovinom, šta sa sitnim stvarima, šta sa ličnim stvarima čovjeka koga više nema, a deca hoće da prodaju kuću ili stan. Oni prodaju na daljinu. Pa se tako, mnogo puta sam se našla u situaciji da zanemim od muke, da mi neko tako iz daleka kaže: idi, vidi, doće neki ljudi, otključaj im kuću, treba da pokupe sve stvari, umro mi je svekar, umro mi je tata, umrla je mama i tako dalje i tako dalje. I obično se sve te stvari, a naročito lične stvari, krljaju, bacaju, često puta zapali vatra na dvorištu, pa se baca na lomaču i posteljina i haljine i spavačice. Ako to rade rođaci, oni to tako brzo rade kao da teraju smrt od sebe. Pa kažu: šta će nam ovo, to je njeno, to je njegovo, bacaj. Mislim da sam vam ranije o tome i pričala, bila sam nekoliko puta u toj situaciji i ne razumem zašto je to tako. Zašto ljudi bacaju stvari za svojim precima? To ne rade drugi narodi, to ne rade Englezi, da vidite kako oni, to ne rade Nemci, da vidite kako oni čuvaju svaku krpu i krpicu. Jedna moja rođaka, sestra, je studirala, gazdarica je bila Švabica. Ona je po njoj poslala mojoj mami jednom, kad je dolazila, kaže: pozdravi je i ponesi joj ovaj stolnjak. To je stolnjak koji je ukrpan, ali to nije bilo tako davno, to je bilo pred 10 godina. I koji je lepo opran, uštirkan, ispeglan i mama moja kaže: lepo platno, jes malo ušiveno tamo vamo, i mama ga moja dugo koristila. Ne 10, ima možda i 20, nisam dobro rekla. Ali mi to više ne radimo, niti krpamo, niti tuđe uzimamo, niti uzimamo od svojih roditelja, niti uzimamo od svojih rođaka, a ne daj Bože od prijatelja i od poznanika. Ja ne radim tako, to znaju ljudi koji se sa mnom druže. Ja sam od moje mame sačuvala sve što je moglo da se koristi. Ja i dan danas spavam u njenoj spavačici. Ja to volim, ja kad god to pogledam, ja se nje setim. Ona živi kroz te boje, živi sa mnom. Pa kad ja otvorim orman,
i nađem njenu suknju šarenu sa velikim ružama, to je meni kao da ja s njom pričam i da se s njom družim. To isto radim i kad mi umre, ako umre neka od drugarica bliskih žena, onda ja kažem familiji, molim vas, kad budete ulazili u njen orman, zovite me da i ja uzmem nešto, jer želim da imam neku krpicu od nje. Želim to, prosto želim. Ne treba mi ta roba, ali želim. I kao što znate, umrla je naša majka Ruža Mlađenović, išli smo tamo gore iza Novog Sada da je sahranimo, ona živi u Beogradu, na Zvezdari, ima predivnu kuću. Žena je s nama dugo godina i bila je jedna od nas, jedna od boraca, jedna od naših sestara, drugarica, kako reći. Ruža je bila jedna lepa žena, vesela žena, nasmejana žena, žena kod koje nikad nije bilo problema, a verovatno je bilo puno problema. Imala je predivnu kuću, pre bi se reklo dvorac na Zvezdari, koju je davno nazidala, jedinca sina lekara i snahu, što bi rekli Bosanci snahu, mi kažemo snaju, unuka, unuče, i umrla je od srca. Znali smo da je bolesna, pokušala je da kombinuje neku operaciju, nije imala puno godina, ali umrla je. Mi smo išli na sahranu tamo u to njeno rodno selo i ja sam tada rekla njenom sinu, molim te, kad budeš ulazio u orman kod Ruže i budeš bacao njene stvari, sjeti se nas, evo ti moj broj telefona, zovi me, ja ću izrume doći u Beograd da uzmem neku stvar od tvoje mame, jer ja to želim da nosim. On je rekao, rado Ana, pa njeni su ormani puni, ona je jako puno polagala na to, žena je bila gospođa, radila je u inostranstvu, bila je priznata, bila je lepa, krupna kao ja, ovako visoka, krupna, i ja njemu kažem, uradi ti to. I pre jedno, zovi me, i pre jedno 5, 6, 7 dana, on je mene nazvao i rekao, da li možete doći, sad sam slobodan, planiramo taj deo, donji deo kuće gdje je mama živjela, da malo sada neke njene stvari sklonimo, pa bi vas molili da vas nekoliko dođete da vidite te njene garderobe, da li želi neko to da nosi od moje mame. Ja sam nazvala jednu majku i nas dve smo otišle i evo, to je upravo ovaj džeper koji ja sada imam na sebi i ova majica dole. Ruža je bila, vidite, po ovome, žena od velikog ukusa, vidite koliko je to lepo, ima i džepovi, pa spatuje i na džepovima. I ona je sačuvala garderobu još kad je bila mršava, a ja sam to tačno znala, jer je ona bila strašno pedantna, pa sam ja povela ovu drugu majku koja je dosta slabija od mene. I rekla sam joj, hajde sa mnom, verovatno Ruža ima neke garderobe iz mlađih dana, to će biti tebi. Kad smo mi tamo došli, tako i bilo. Snaja je vadila, evo džemper, probajte, probam ja, proba ona, moj. Probamo ovo, ponećemo ovo, goci, ponećemo ovoj, ponećemo onoj. Mi smo svaku krpicu koja je bila u ormaru okrenuli. Ja sam zaboravila o tome da pričam prošli put kad sam imala onaj tirkizni od konca ručni rad džemperčić, to je isto bilo njeno, htjela reći, zaboravila sam. Znači, ovo je druga stvar koju izlazim na kameru i sa ponosnom nosim, mislim da je ovo potpuno nov džemper, mi smo u ormaru našli garderobu sa etiketama. U njenom ormanu je bilo bolje garderobe nego u prodavnici, zato što ona to lepo birala, ko zna kad i gde je kupovala, puno toga je šiveno. Tu smo sreli ponovo i žoržet i čistu svilu, naravno i pamuk i atlas svilu i tešku svilu, tu je bilo kostima, brat bratu jedno 10 sam ja donela i kako budem šta obukla, tako ću vam reći, ovo je od Ruže. Znači, ovo je džemper i ova dole majica
je od ruže naše majke koja je umrla. Ja ovo nosim vrlo rado i s ponosom. Kad oblačim, pričam s ružom. Ne znam da li je bilo bolje da njena deca, odnosno snaja i sin, to pokupe i predaju u Crveni krst, to su planirali. Ja sam nekad bila aktivista u Crvenom krstu. Znate kako se to radi u Crvenom krstu? To se istrese stavi se u neke džakove i onda se odnese u neki magacin i onda dođu neki ljudi, siroti ljudi, da li žene, da li Romi, da li bilo ko, i onda kao evo ima tamo jedan džak. I znate šta, često puta smo zaticali da ljudi uzmu taj džak, odu napolje nedaleko, odmah iza Crvenog krsta i stresu na travu, preberu sebi 2-3 stvari, ono sve ostave. To se baci, to se gura, to se gužva. I znajući za sve to, ja sam molila njenog sina, molim te nemoj da nosiš u Crveni krst, doći ćemo mi po to i mi ćemo to veoma sa velikom voljom nositi. Kao da smo s njom. Eto. Pa sad, ja još jednom ponavljam, nemojte bacati stvari, nisu stvari umrle ako je umro čovjek. I pokažite poštovanje prema pokojniku, uzmite njegov tanjir, uzmite njegovu činiju, uzmite, ja imam od pokojnog strica kašiku i viljušku. Stric je imao sina koji je nasledio sve, a ja sam molila da mi da jednu kašiku i viljušku. Ajde molim te Mirko, dok pričam nađi mi tu kašiku i viljušku. Mirko kad god servira ručak, on baš tu stavi meni i kaže evo ovo je za tebe. Ja toliko obožavam, imam u kući 150 kašika. Ali volim tu kašiku, jer to je kašika od moga pokojnog strica. Nisu to jedine stvari koje smo nasledili od svojih rođaka, ali želim na neki način da vam kažem, ne uništavajte, ne bacajte. Zašto bacate stari namještaj? Pa on se malo i šmirgla namaže, on bude lepši nego forma ideale, ova iverica. To je drvo, sve što nasleđujete je čisto drvo. Sad ćete vidjeti moje nasleđenu kašiku i viljušku od moga strica. Znači, ja sam obećala sinu Ružinom, on je bio sretan kad smo mi to, ja sam sve probala tamo. To je bila modna revija i pričali smo, jao i Ružo, ovo si kupila meni. Ona to, ja koliko sam se s njom družila, nisam vidjela da je ona ovo obukla, a skoro i da je novo. Rekao, pa ti si to kupila meni. Da, ima i nož. Znači, evo, jedan nož, pogledajte kakav je, vidite, jedan nož, jedna viljuška, evo je, znači ima ovaj deo ovdje drugačiji nego naše i evo je jedna kašika. I ja kad sednem da jedem, moj Mirko uvek stavi ovo. Znači ne treba mi, vidite kako je to lepo urađeno, ima i ovdje šara. Ne treba to meni da ja budem bogata, ali ja to želim da imam. Ja sam bogata kad to imam. Evo vidite, to je pribor, samo jedan. Nije bilo smisla, to je, pitaj Boga za koliko osoba, bilo je toga puno. To je uzeo njegov sin, a eto, evo i nož ima ovdje gore ove šare, evo to. Znači, samo jedan komplet za uspomenu, ovo drugo donijela sam još neku knjigu, ovo drugo je uzeo sin. Znači, nemojte bacati kad vam neko umre i uđete u stan i ne znate kud ćete s tim. I nemojte žuriti. Može to da traje mjesec, 2 dana, razmišljajte. Dovedite nekog pa kažite, ajde, mama moja je s vama bila dobra, uzmite 1, 2, 5, 10, uzmite šta hoćete, što nećete, nemojte uzeti, ostavite, doći će još neko da uzme. Pa pozovite drugog nekog, pa trećeg nekog, pa dajte ljudima kojima to treba i koji će to čuvati i koji će to, da ne kažem, prati, peglati i nositi, a ne uzeti, izaći iz kuće i baciti. Kao to je, ta je umra. Pa nije ona umrla ovdje džeper, taj džeper nije obučan zadnji možda 23 godina.
Eto, to sam želela da kažem, to dugujem našoj Ruži da kažem i da kad god budem obukla neku njenu krpicu, ja ću reći ovo je od pokojne Ruže. Eto, meni nije ni sramota, ni blam, niti mi je to ružno, čak sam ponosna što mogu da pričam o njoj, ona je bila opasno čista žena, sve što je bilo u ormaru je mirisalo. Sve je bilo oprano, opeglano, mirisalo, kao da se spremala da će otići, a bilo je toga jako mnogo, jako mnogo. Imalo je još možda, kad je bila devojka, možda ne devojka, ali mlada žena, to su čipkice, to su kragnice, to su šlingeraji, to su hekleraji, svega je bilo. Evo ja sam upala u njen život u ovaj zadnji period, jer sam krupnija nego to, a ove druge majke su uzele ovo što je za mršavije osobe. To sam želela da vam kažem na početku. Sljedeće da odgovorim na jedno pitanje i pre nego što odgovorim na to pitanje, ja bi vam predložila da sve što vas zanima o meni, o onom što ja pričam ili onom što ja nisam pričala, postavite dole pitanja, a ja ću napraviti jednu emisiju, samo će se zvati Odgovori na vaše pitanje. Mada sam ja o sebi svašta nešto pričala, ali vidim da uvek nekog nešto zanima. Neko je od vas dole napisao da kažem nešto šta znam o internaciji i nadoknadi za internaciju. Pa evo neku ruku da kažem hvala ti na tome pitanju i vratila si mi pamet na mesto gde treba, odnosno na razmišljanje gde treba i sjetila sam se, vidi, pa to smo skroz propustili. Zašto smo propustili? Zato što se posle toliko godina pojavio spisak Golootočana, uredan, koji je vodila služba, tajna služba, UDBA. Pojavio se spisak dece koje je spasila Dijana Budisavljević posle toliko godina, nažalost. Zašto nije ranije? Zašto nije ranije? Gde je bio spisak? Bio u službi, iz službe, iz UDBE, iz BIA ili iz arhive njihove, izašao spisak. Pojavio se spisak, mislim, 63.000 streljanih ljudi u Srbiji posle Drugog svjetskog rata 44. i 45. Uredan spisak, imate ga na internetu, knjiga elektronska, pod 1, 2, 3, odakle su uzeta dokumenta, gde je živeo taj čovek, po gradovima, imate napravljeno elektronski po okruzima, po gradovima, to je radio Institut za savremenu istoriju, imate spisak tih ljudi, uredno napravljen i možete čak saznati i kako je ubijen, piše streljan recimo, pa koga streljao, zašto ga streljao, razlog streljanja i tako dalje. Znači, posle toliko godina se pojavio taj spisak. I još se jedan spisak pojavio, spisak interniraca. Šta su internirci? Skroz smo zaboravili taj spisak. Internirci, pa se sad ovo, što je vrlo zanimljivo, to su ljudi koji su za vreme Drugog svjetskog rata odvedeni na prinudni rad u Nemačku ili u zemlje koje je porobila Nemačka. Ali najviše su naši ljudi išli u Nemačku. Znači, negdje neki vojnik, da li rezervista ili redovan, nije bitno, uhapšen i kao zarobljenik poslat na prinudni rad. Kad je on uhapšen, tu nije bila UDBA, tu nije bila BIA, tu nije bila tajna služba, ali je bila Nemačka. Nemačka ga je odvela. Nemačka je dala spisak svih ljudi koji su bili na prinudnom radu od do, pa gde. Neki su išli u fabrike, a neki su išli u seljačka domaćinstva. Ceo kompletan spisak postoji. Neko od vas je pitao šta sa tim
nadoknadama za internaciju. Pa ću reći sljedeće. Moj tata je bio godinu dana i ja sam slučajno bila upućena u tu priču o naplati rada prinudnog u Nemačkoj. Jednog momenta, sad nemojte me zadržati za reč, ja nemam vremena da vama istražujem na internetu. Reći ću vam gde to piše, pa idite sami, čitajte. Jednog momenta je izašlo na televiziji kod nas, mislim da recimo da je bila neka 2003. ili 2004. godina, izašlo je na televiziji vest da će Nemačka da isplati svima koji su radili prinudno u Nemačkoj za vreme Drugog svjetskog rata 5.000 maraka po godini. Mislim da su bile marke, po godini. Moj tato je bio godinu dana i 5.000 maraka nije mali i beznačajni novac. I ja rešim da se pridružim i da ja stanem u kolonu za naplatu tih potraživanja. Tada, odmah sutra, valjda, preko sutra, nikle su neke agencije koje su se zvale ili udruženja za naplatu potraživanja za internice ili za naplatu tog prinudnog rada. Mislim da je u Rumi bila agencija da li Požarevac ili Paraćin. Nešto je bilo na P. Oni su sedeli u Savezu slepih. Znači imamo zgradu gde je Savez slepih dugo godina, decenijama, i tamo u ćošku sedi neki lik i dođeš kod njega i čekaš nared. Ja sam, boga mi, čekala nared. Toliko toga ima iz ovih naših krajeva puno. I kad sam došla na red, on mi je rekao da se učlanim toliko, nije to bilo mnogo, 500 dinara, 1000 dinara da se učlaniš tu kod njih i da ti oni otvore deviznu knjižicu, to je 20 maraka bilo, na neku banku, ja sad ne mogu da setim koju, ali nije bila ova naša vojvođanska Raiffeisen i tako da je bila banke, verovatno, koje sad više i ne postoje, i da ja dobijem knjižicu od banke na koju će meni leći te pare od naplate te štete. Ja sam njih pitala, ja nemam nijedan dokumenat da je moj tata tamo bio. Ja samo znam po priči da je bio. Ja nemam dokaz za to. Kaže, ne treba, ima se spisak, pa ako je na spisku, on će to dobiti. Ja sam bila obradovala, dobro je, nemam nekih poslova, međutim, moj tata je već bio umro i trajalo je to, nema od tog ništa. Prošlo je neko vreme, ne znam da li pola godine, recimo, odem ja u Savez slepih i pitam, a gde su vam oni što su sedeli tu u ćošku, velika je to prostorija, pa tamo u ćošku, kaže, nema njih više ovde. Pa kako nema, gde su, otkud su i bili kod vas? Pa kaže, mi smo njima iznajmili prostor. Šta ste im iznajmili ovaj ćošak, pa vi ste i dalje bili ovamo? A njima iznajmili, kaže, da, njima smo dali taj ćošak. Tako da je ta priča da oni tu sede dala neku nama sigurnost da je to pod kontrolom države, jer Savez slepih je pripadao državi. Znači, to je bila u stvari jedna prevara, jedna privatna igranka, jedna privatna grupa koja je otvorila tu neko udruženje i preko tog udruženja oni će kao to da urade. Znači, nema njih više ovde. Nemaš nikakav kontakt, ne znaš. Gledala sam malo na internetu, vidim da se spominju i ja, pošto sam u to vreme već uveliko bila na internetu, ja lepo uzmem pa napišem pismo Nemačkoj ambasadi u Beograd. I kažem da smo mi se učlanili u neka organizacija, ali nisam sigurna da će to da radi i da će bilo šta da uradi, na koji način da se naplati ta šteta, ratna šteta za prinudni rad. Oni meni napišu odgovor lepo, čitko, jasno, kažu ovako, Bundestag ili njihova skupština je godine te i te donela odluku
da se svakome ko je proveo vreme na prinudnom radu u Nemačkoj da 5.000 maraka. Potrebno je samo da izvedete dokumenta, izvod iz knjige rođenih za oca, da pošaljete nama, a mi imamo spisak ko je bio na radu. Ja kažem da, ali on nije živ. U stvari, oni su meni to i napisali, kako sam rekla da, kad su napisali, oni su meni napisali taj datum, kad je Bundestag donao odluku, počinje to da se primenjuje, ali pravo imaju samo oni zarobljenici koji su na dan odluke Bundestaga bili živi. Znači, moj tata je umro 92. godine, a to je bilo, aj sad lupam, ja nisam zapamtila godinu, da li je to bilo 2001. ili druge, uglavnom je on uveliko bio mrtav kad je Bundestag većo i mi nismo imali pravo na taj novac. Tako mi je odgovorila ambasada, ja sam naravno onda od toga digla ruke, tu dokumentaciju odložila, negde je verovatno imam, pa bi vam predložila koga to baš jako zanima od tačke do tačke, od reči do reči, neka napiše pismo Nemačkoj ambasadi preko maila, imate je na internetu, oni pišu srpski, možete na srpskom i dobit ćete detaljan odgovor. Nemojte da vas niko vuče za nos, verovatno je to potraživanje zastarelo. Sada ga već više nema, jer na dan smrti svi su pomrli. Da bi išao na prinudni rad u Nemačku 41., 2., 3., 4., 5. morao je biti bar 20. 25. godište. A onaj koji je bio 20. 25. godište sad ima 100 godina. Verovatno više nije ni živ. Tako da, proverite to, mislim da je to gotovo, da je to kasno. Za internaciju još imam da kažem, ja nisam znala da je moj tata bio, on to nikad nije pričao, ni o Golom otoku, ni o ratu, ni o logoru, ni o ranjavanju, ni o internaciji, ništa nije pričao, ali je pričao jedan čovek iz susednog sela koji je s njim bio. On nam je rekao da je on bio i nažalost rekao nam je kad je on već umro. Tako da sam ja, navodno je bio kod seljaka, radio je kod seljaka. A to je bilo ovako, Nemačka je bila u ratu, mobilisala je svoj muški svet da ide na front i falilo je radnika, trebalo je praviti oružje, trebalo je praviti hranu, trebalo je proizvoditi. Nemci ko Nemci, oni su vredni ljudi, to je moralo ići dalje, a muški ošli na front. I onda su oni sebi dovlačili muške iz drugih krajeva gde su bili oni zarobili ili gde su postali gazde u tim krajevima i te muškarce odvlačili sebi da rade u te takozvane radne logore. Taj radni logor to su bile neke barake gde su oni spavali, a ujutru idu na posao i rade otprilike 16 sati je bilo radno vreme i vraćaju se u baraku da spavaju. Nisu mogli ostati da spavaju tamo gde su radili. A radili su ili kod žena, ili kod staraca, jer muškarci su otišli na front. Nikad moj tata nije pričao gde je radio, nekad je pričao neke epizode kako Nemci rade na njivi oko kukuruza, verovatno je bio kod seljaka i to kaže i njegov kolega koji je bio s njim. I na MyHeritage-u, kad sam ga ja radila DNK i stavila u svetsku bazu, meni se pojavljuju neki ljudi da su mi prvi rođaci i to sa velikim procentom, to bi čak mogo biti neki polubrat i polusestra. Ja sam im pisala, oni me ne odgovaraju da li su živi ili nisu živi, nemam pojma da li će mi ikad iko odgovoriti. Nije čudo da su naši ljudi, kojih je tamo bilo jako mnogo, 100.000 je otišlo, da su naši ljudi tim Švabicama napravili decu. Dugačak je dan, što bi mi rekli u Sremu, dugačka je vrsta. Izađeš pa
kopaš kuruze ili šta sve radiš, ima tu verovatno i pauza i ladovina, verovatno su one ponele i jesti. Ako si bio dobar, vredan, pa nije te ona maltretirala, pa nisi niti nju, pa ste lepo sarađivali, bilo je tu svega, ima tu naše dece i deca. Od te ekipe koja je otišla na prinudni rad, ljudi mnogi pričaju da imaju tamo sina, da imaju tamo ćerku. Kako se to završilo kad su im se muževi vratili s fronta, a oni imaju decu, ja ne znam, ali eto, to vam je priča o internaciji. Znači, za vreme rata Nemačka je svoje zarobljenike koje je na frontovima kupila, slala u Nemačku na prinudni rad. Neki su išli u logore, neki su išli na prinudni rad. Eto, moj tata je bio i u logoru i na prinudnom radu. Kako je, kojim je to redom išlo, ja ne znam. Nikad mi niko nije to dokumentovao. Možda će se nekad dočepati tog spiska, ali aj sad da kažem manje više nije ni važno. Ovo o spiskovima pričam zbog toga što sam sigurna da postoje spiskovi i dece. Ne može čovek da ode kao zarobljenik u petu zemlju i da o njemu postoje svi podaci, a o detetu koje se rodilo u sred Beograda da niko ništa nije zapisao. Sigurno postoje podaci i jednog dana vidjet ćete, neko će reći bila je Ana Pejić u pravu, možda ja neću biti tu, ali neko će reći. To je odgovor na to pitanje, a sad bi vam pročitala pismo koje sam dobila. Zašto čitam ovo pismo? Pismo je naravno anonimno. Zato što možda će nekog da zanima. Možda će nekog da zanima, ali evo nek se zna da se zna, nek se zna da neko pridaje i tome važnost. Zašto je meni poslato? To ne znam, niti ću ikad saznati. Pišite mi i vi, meni ne smeta, pa ako bude zanimljivo ja ću pročitati. Ali možete bar postavljati pitanja. Kao što vidite, danas neću namerno da pričam o situaciji u Srbiji. Pričat ćemo za dan, dva i o tome, detaljno i svašta nešto, ali ovo sam morala zbog ovog lepog džempera koji ceo dan nosim. Bila sam i u pošti, i u gradu, i svuda, i kaže Mirko, idem sada ponosno da sednem pred kameru i da pričam o ružinom džemperu. Evo, sad ćete čuti, ovo je listić papira iz sveske, kao takav je stigao do mene. Meni je ubačen u jednoj gužvi u torbu, ja stvarno ne znam ko mi je ovo dao, ako neko želi nek se javi, ako ne, ne. Pa kaže ovako, Poreska uprava, to jest Ministarstvo finansija, ovih dana se sprema da potpiše ugovor sa jednom američkom firmom koja će da radi na elektronskom sistemu Poreske uprave za minimum 60 miliona evra i da izveze sve naše podatke o novcu, imovini i svemu u Americi. Ja sam ovo pismo dobila pre nešto više od mesec dana. Nije stiglo nared da se pročita. Verovatno je taj ugovor možda već potpisan. Znači, kad je ovo pisano, priprema se potpisivanje ugovora. Da li je potpisano ili nije, ne znam, nisam imala vremena da čitam i da gledam. Ali pazite što je to zanimljivo. Ja ću još jednom pročitati. Poreska uprava, to je Ministarstvo finansija, znači Siniša Mali i ekipa, tada ovih dana se sprema da potpiše ugovor sa jednom američkom firmom koja će da radi na elektronskom sistemu Poreske uprave za minimum 60 miliona evra i da izveze sve naše podatke o novcu, imanju, svemu u Ameriku. Pazi, mi koji smo na glasu, da imamo tu IMT tehnologiju, možda jednu od najjačih stručnjaka u svetu. Mi plaćamo američkoj firmi da izvrši elektronski sistem, da ubaci to sve u sistem. Tender će tako dobiti što su potplatili Asseco. Asseco je valjda firma koja je dosta radila ili već koje, ne znam, da se povuče sa tendera, znači to je još neko ko se javio na tender,
i drugi prijavljene firme koja se prijavila i koja je napravila najveći sistem na svetu sličnog tipa, izbacili su iz takmičenja, izbacili su, verovatno na foru nije potpuna dokumentacija ili nešto. Znači, ovaj jedan je prodao svoje mesto ili konkurenciju, ovog drugog su izbacili i ostala je ta američka firma. Ista ova američka firma je prošle godine za isti ovaj projekat tražila 120 miliona evra. Znači sad su pristali na 60. Ugovor još nije potpisan. Ako se napravi dovoljno velika reklama na medijima, možda se još može sprečiti. Sad kako ja to vidim? Znači ja ne mogu sprečiti, niti to mene nešto pogađa, ja sam u tom spisku s jednim stanom skromnim i to je sve, znači nema nikakve druge imovine da bi ja brinula da će Amerikanci, što se mene tiče, mogu im ja lično dati i moju šifru za ulazak na e-upravu, znači to će sve biti ona e-uprava gde će to da radi, sprema se, kaže, da potpiše ugovor. Pa se kaže o novcu, znači banke i sve ono što Narodna banka i računi, sve će biti tu, imovina o svemu, znači kuće, nekretnine, katastar, i sve će to biti pod kontrolom američke firme. Kako to sad izgleda u praksi, kako ja to sad vidim? Evo, mi smo sad slušali ovih zadnjih dana ili meseci kako se uvode neke sankcije, te Dodiku, te ovim njegovima, te Amerikanci kažu uveli sankcije pojedincima da ne mogu u Ameriku, da ne mogu imovinu. Zamisli ti sada, kad se ti njima zameriš, pa te oni samo utrnu ili kažu, stave ono što zvoni kad mi tražimo naše oteto dete u policiji, a ono blinka ekran i zvoni i kaže u ove podatke se ne može ući. Zamislite vi kad one njihove milijarde ili ne verujem da ih drži kod nas, ali drži nešto, drži 15 stanova, drži vilu, kuću, brod, kola, 3 para, 5 pari kola. Nešto drži i ovde. To što drži ovde, to će ići u američku firmu. Pa će američka firma, što bi rekao moj čudni direktor, kad stisneš određeno dugme, izađe ti na ekranu šta sve ima Ana Pejić, ili šta sve ima Siniša Mali, ili šta sve ima Aleksandar Vučić ili Mirko Pejić. I onda lepo nema više laži, nema prevare. Ali čekaj, nije sve kod Ane, a da vidimo šta je kod njenog muža, da vidimo šta je kod njenog brata, šta je kod njene sestre. Mnogo mi je ovo ljudi 60 miliona, mnogo mi je i ovi 120 miliona. Ja mislim da bi to naša deca uradila jeftinije, ovi IMT što ih uzimaju. Vi ste verovatno čuli, znači što ovi koji žive u Hrvatskoj i koji su sa Irskom u dobrim odnosima, znači Irska i Hrvatska su malte ne otvorene jedna za drugom, da ne kažem jedna zemlja, možda putuješ tamo vamo, ja ne znam na koliko aerodroma Wizz Air sleće, irska aviokompanija. Irci imaju, Hrvati imaju turističke agencije po Dublinu, ja išla šetala i vidim Croatia agencija. Znači oni već uveliko letuju na moru, kupuju stanove, kupuju kuće i tako dalje. A Hrvati idu da rade tamo, kod njih. I sada razmišljam kako će to biti, kako će to izgledati kad ti se strana zemlja upetlja u poreski sistem. Porez u Americi je manji nego porez u Srbiji. Porez u Americi je jedan porez. U Srbiji ima razni porez. Te porez na prehranu, te na so, te na kafu, te na porez na promet, te porez na
usluge, te porez na dobit, te porez na višak vrednosti, te jako puno, naša porezka politika je u stvari komplikovana. To će sada neko verovatno da prebaci. I sad u toj Irskoj ima, to sam ja spominjala i pričala ranije, imate jednu celu generaciju ETF, Elektrotehnički fakultet Novi Sad. Cela generacija. Koliko god ih je te godine završilo, oni su uzeli i odveli. Oni se između sebe poznaju, bili su studenti zajedno i tamo se druže i tamo se posećuju, imaju neki parti, neke rođendane. Ne žive tako blizu, Dublin nije mali, ali nije visok, ali je širok. Nema one velike zgradetine, više liči na našu Suboticu, ali onako malo veće od Subotice. I šta sam ja htjela da kažem? Ja sam bila na tim prijemima gde su ti naši ljudi i kad koga god pitam šta radi kao i IT stručnjak. Tamo je Google, tamo su sve ove internet kompanije, tamo su hangari, firme, ja sam prolazila tu da kolima i videla, oni primaju kad god ko hoće da dođe da radi. Znači sve američke firme kojima trebaju IT stručnjaci su u Irskoj. Zašto? Zato što je, kažu, Irska 52. američka država. Odnosno, Irci i Amerikanci su bliski zato što jako puno Iraca živi u Americi. Porodica Kennedy je iz Irske. Poslednji, onaj Kuštravi, kako se zove, predsjednik je iz Clinton i oni su iz Irske. Znači, bliski su Irci i Amerikanci i oni sebe smatraju da su oni 52. ili 51. 52. američka država. I sad mi nije jasno, ja sam toliko videla naši pametni ljudi, da mi to ne možemo da uradimo, da moramo da prodamo Amerikancima. A desilo se, i to sam jednom pričala, rekli su mi, tetkana, obucite se lepo večeras, idemo na otvaranje jednog puba. Tu je program za taj pub su radili u Novom Sadu. Veliki pub, jako veliki pub. Znači ono, koliko imaš zaliha i tako dalje, znate već kako to ide, kakvi su programi za prodavnice, za kafane, restorane i tako dalje. I lepo se obukla i lepo ja otišla i došla tamo i sad, aj sad piće, aj sad pub, to mene baš mnogo ne zanima, mene zanima više razgovor s ljudima i tu sve naši. I ja sad njih pitam, i koliko sad košta sa jedan program? Recimo, ja sam u to vreme, mi smo imali programe za knjigovodstvo, programe za robne rezerve, zalihe i tako da svašta nešto. I to su bili programi koji su radili naši mladići, naši programeri, pa nismo im plaćali ništa, platim u kafu i kažem dođi vidi pao mi sistem. I on dođe tu, evo ga, radi. I ja pitam njih koliko ste vi to sad platili, taj program. Kaže gazda njima da je platio 40.000 evra taj program. To je jako mnogo, ja znam da je to jako mnogo za to. Njemu nije, on će to zaraditi, to je na dobro mesto i sve to okej, ali to... Ko vam je radio program, kaže, rađen je u Novom Sadu. Kad sam se ja vratila iz Dublina, nije prošlo 3 meseca, od mojih prijatelja sin, koji je bio na ETF-u zadnje godina, je meni rekao da ste bili ovo ono, ja kažem, on kaže, mi smo skoro radili jedan program za jedan pub u Dublinu. Kako vi to, deco, radite? Pa kaže, okupi nas profesor i ako ima posla, on naruči, on pogodi i onda mi to uradimo i on nam da. Koliko ste dobili? Kaže, dobili smo 1.500 evra za taj program. On je bio jako zadovoljan. To je bio lep novac za studenta. A gde je razlika? Ko je uzeo razliku? Kako to ide? Zar mi nemamo naše dece da platimo 60 miliona nekom
da uradi tu elektronsku obradu, taj sistem i to sve, ne znam. Evo ja dobila to pismo, pa ga vama pročitala, pa s vama razmišljam i pričam naglas i neću da pričam danas o studentima, o načinu studiranja, prikupam informacije, dosta toga su mi ljudi rekli, pa kad budem imala neku celinu za dan, dva, ja ću vama to sve izneti. Znači, danas sam bila vrlo zadovoljna sa ovim džemperom koji sam obukla od moje divne, drage Ruže. Ona nije ovde, ona je na nekom drugom mestu. Vidjet ćemo se mi brzo, neće to tako puno proći vremena, a dotle ja uživam u njenom izboru. Ovo je bio njen izbor. Eto, od mene toliko danas i hvala vam na pažnji.